Ljudi imaju različite teorije o tome šta su zapravo uzroci zagađenja naše sredine. Danas pričamo sa čovjekom koji ima vrlo izgrađen stav prema tome. Svakako je puno đubrita i dalje i to je prosto deo naše tradicije i naše kulture viševekovne i ne može to tek tako da se jedno narodu izbije iz glave, narodu u suštini kao kolektivu ne može ništa se izbije iz glave, može onako individualno da nekome padne na pamet da prođe i da ne baci nešto na patos, ali individualna odgovornost je stvarno u odnosu na neku globalnu odgovornost i odgovornost onih koji najviše zagađaju marginalno. Naravno da treba pre svega da budeš odgovoran za svoje dvorište, ono da ne bi crkao u smradu i u prljavštini, ali negde ta individualna odgovornost treba stvarno bude na nivou zdrave pameti, a ne neke ono po svaku cenu angažovanosti za spašavanje prirode, jer mi to onda liči na onako jednu NGO-sku otimačinu para koja više ima onako zalogu da nekom iz tog NGO-a skrpi neko vreme i sad kao da ja sam se ja borio za prirodu, vikao sam okolo da šta si vikao, mislim, nekako malo je blam, znaš, kad vidiš kako ljudi sve zarađuju pare i najgluplje kad neko zarađuje pare na tome što crkavamo i što planeta kolektivno onako kopni. Cela stvar sa globalnim zagađenjem s jedne strane mi jeste dizanje histerije koje je opet upućeno da pohisterišu oni koji su žrtve te histerije. To smo kao svi mi koji gledamo TV i sad se useravamo šta će da bude ono za 10 ili 15 godina. Onda malo okreneš nešto na geografiju i onda ti kažu ej, ljudi, možda nema nikakve veze sa tim, možda smo se samo malo mrdnuli više ka suncu pa počelo da se sve topi, jebi ga, nismo mi krivi. Znači, premalo mi znamo, osim što ok, cool je, znamo da zagađujemo okolinu, ali ja mislim da mnogo jedan avion više zagadi nego Marko Vidojković. Više što zagađuje mozgove, a okolinu prirodnu zagađuju konkretne velike i smrdljive stvari, a ne mali i na drugi način smrdljivi ljudi. Ja sam Marko Vidojković i gledajte Exit u pokretu. U narednoj epizodi ćemo nastaviti da vam predstavljamo bendove iz regiona. Gledali ste Exit u pokretu.